Ne mogu ti obiš. Ja sam bio gledao, za dve osobe je bio oko 1506 eura 13 noći. Počuvaš, 500 eura. Na meni to crta ni film. I to je all inclusive taj. Pa to hoćem. E, pa ovo u Kolumbiju što je išao, letos, a ja u Barcelonu, znaš. Pa, priča kako, mislim pričao mi, ja znam ja koliko je bilo, nego ne sjećam se tih cena. Ali, majke, ti šta kažeš? Pio sa ženom. Kojom? Znaš koliko mu je bio račun na kraju? 75.000 eura. I ne znaš da isto možda, bilo nas, znaš koliko? To je hteo i Daniel isto. 75.000 eura. Da, imaš to u novinama. Sorupa izašla u novinama. 75.000 eura račun. Mislim da u novinama piše 50.000 eura, ali bio je 75.000. Pa što je to za njega? Znaš ti, to je flaša kristala ovolika. Ovako. Jedna samo flaša. Ona košta možda 20.000 eura. Jedna ta flaša. Znaš ti kako je to bilo flaša kristala Dom Perignona, Moeta. Bože, sačuvaj. Da. Pa tako je to. Ništa, on samo sedi tako, ćuti. Kako izlaže? Ne priča ni sa kim. Visine tipa kao Karić, možda da. Malo niži. Moguće da je niži. Kao Đole onda kažeš. Đole kralj VIP. Da, kao Đole visine. Tako mršav, crn. Pa lep ružan. Ja stvarno ne znam to da ti odgovorim. A kakva je žena? Žena je plava. Imala je plavu kosu do ovde, prirodno. I svetla. Neku širu noku haljinu imala obučenu. Tamna svetla. U crnom. Da li je bila tamna svetla? Kako? Svetla. Da, oni voli svetla. Mislim da je ona... Arapi. Ne znam. Ona se samo smeškala i džuskala, znaš. A on samo sedi i to je to. On ništa, ništa! Ko zna kakva mu je to žena. Arapi vole svetle žene. Da, to je istina. Jeste svetla, je bila i plavu kosu. Ona je ono igrala i sve to. Pa vole nešto drugačije, znaš. Zato što su kod njih žene tamne i onda oni vole svetle. Kad smo sa majkom išle u Egipat i to, ove dve blonde, onako, svi su bili napaljeni, mislili da smo sestre. Stvarno. Da, baš volim. Da, ja se sjećam išla u Egipat i tamo tagujem na Instagramu lokaciju gdje sam, koji hotel, znaš, koliko Arapa mi je ušlo tamo. O, DMs, kao, ja bi bio tvoj rob, i onake budalaštine. Tako da sam skidala odmah nakon 10 minuta. Da, s obezbeđenjem ide u WC. Da. Čega ga obezbeđenje, ne smiješ ti da mu priđeš ako on ti one da znaš da ono se neš bore njega. Si mu prišla ti? Šta ti je rekao? Joj, ne sjećam se što smo pričali tada. Što je to bilo pred 2-3 godine. Ne bila na odmoru. I kako si naletala na tog šejka? Pa, sad ne bi baš da pričala o tome. Dobro. Ja uvek tako naletim. Naletačica. Ti znaš, kako da je jedna moja... Sestra, ona je bila muškarac i operisala je sve živo na sebi. Znaš kako upoznala sam bila ovaj... Znaš kakva je Denisa? Barbika. Čađo. Ko lutka. I zašto je ovaj... A pre toga je bio ovaj muškarac i otišao je u Dubaji. Stavio periku i u štikle se obuku i tamo na brodu je pokazao kao da je travesti, kao skino se. Izašao si novinama, skino, ovaj, pokazao naš, jel to je za njih sramotaka tako kad se naš. Da. Pokažeš, da. I ništa. I onda je naišao na tog šejka i šejk mu je sve platio.
sad je u Nemačkoj, u Münchenu, kao ona barbika. Tom što je bila muško. Da. E pa muškarci vole trans žene, znaš. Dobre, više nego obične. Da. Trans prostitutke imaju više posla, to sam čitala. I baš meni to zanimljivo, ja volim da pratim. Ja bukvalno o čemu googlam i ono što ja... Najplaćeniji su, vidi. Ne znam da li nekog zanima. Najplaćenije su transvestiti. Znam, znam. Gevi, transvestiti i onda tek treći su prostitutke. Ne, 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 ne. Trans žene, žene i gevi. Da. Imam ja neke gej drugare koje se bavi time. Ja sam upoznala jednu... I nije baš dobar posao, pošto svi geji to rade. Dobre. Imaš srce. Imaš srce ovdje na cipelu. Neka bude. Ona crvena zaleti. Ja sam upoznala pre par godina sasvim slučajno. Ja nisam nije znala da je to muško. To... Kako su lepe trans žene. Znaš ove crte lica, potezi. Znaš, svi modeli onako liče malo na jako, trans. Da. Znaš, pošto modelingu ti treba neke te crte lica. Bolje se fotografiše. Znaš da svi dizajneri su geji, tako da. Da. Versace je bio. Svi dobri. I upoznala sam slučajno, sasvim slučajno. Mogu li sviđa mi s farmer? Da je ne imenujem sad, ona je tu kod nas. Inače živi u Nemačkoj. Ali već par godina živi u Beogradu. Je li prvo ime, prvo slovo D? Ne. Ne znaš ništa oče da kažeš. Ja je upoznala u gradu. On misli na Donatelu Versace. Tu mi postane gotivna. Da. A, mi se sprdamo ovamo tamo, džabu. Počela da se čujemo, postala top. I tako krenula zajedno da izlazimo i ona meni kaže, znaš to. Meni to bilo normalno. I sad ona je uvijek pričala, znaš ono. I ne znam šta je bilo, sedeli smo u nekom restoranu. I tu je bio jedan gej, njen drug, ona i ja. I posuđaju se ona i taj njen drug gej. A malo popila. I taj njen drug gej krene nju da proziva. Kad je ona pustila muški glas, onaj njen. Kad je ona krenula da vrišti u sred restorana. Ma ne. To je... A inače pričala ovako kao mi žene, razumeš, normalno. Nikad je nisam čula da ima taj muški glas. Sad ću, kaže, da ti polobim sve pičko jedna. Sad ćeš da vidiš kako bijem ja. A ona onako visoka, ovako kao Deniz, nije baš toliko možda malo niža. Znaš ono, silikoni ovolike, ono, šake ima velike. Druže, kad je ona skočila na njega... Ju, ja u šoku jebot. Znaš ovako ko Sanja priča? Jesi se odreznila odmah? Da. Ja u šoku jebote život. Bilo preprgoljeno. Ali uopšte nisi primetila prije toga? Ne, ona je meni rekla, ali ja sama da sam znala ne. Da. Posle ona meni pričala, ona je radila u Nemačkoj, bila bavila se prostitucijom. I ona to ne krije i to svi znaju, to ceo grad zna. Ali druže, ko nju zove? Ona i ovdje to radi, razumeš? Ko nju zove? Vi ne biste verovali. Ja. Odavde, znači, do IHH. Da. Političari, fudbaleri. Sve kao frajeri, tipa gradski šmekeri, mangupi, mafijaši, kriminalci, puni para. Jo, brate. Ona meni kad je ispričala, pokazala neke poruke, nešto. A kako izgleda? Top, verovatno. Plava. Da nije visoka. Diora. Ajba, i da jeste, neću reći ovako. Aha. Plava, visoka, ima ovako silikone, mislim sedmice. Usta ima ovako velika. Ko Sanja. Botoks cijelu facu, ima operisan nos. Mršava, uvek sređena na štiklama, suknjice, haljenice, isfenirana nokta. Ona je žena, ali ima pišu. A ima penis i dalje? Kito. Da! Čekaj, kito ili... Da! Kito da, da, pa tako i treba. Ja sam gledala ovaj Pulse, neku seriju. Kad ti promeniš pol, nije, nemaš više onako posla, znaš. Da, zato ona ima toliko posla, jer ona izgleda kao žena, prava žena, a ima pišu. Da. Jel joj raste brada i to? Jer ako nije menjala pa pol, logično je da i dalje ima muške hormone. Pa možeš da jedeš ove neke... Znam kad sam ušla zadnju da piškim u WC,
Jo, mi je već ceo jebote. I ona se okreće i piša jebote stojeći. Ne. Cirkus. Jesi izlazila u pleasure kad? Nisam, ali znam da je to neki gej kuk. Ti gledala Siri u post? Da, naravno da jesam. Stvarno? Da. Kada? Da, da, na Netflixu. Reci koja je serija. E, to. Jesi gledala prvi deo? Prvi i drugi. Sve si gledala? Da, mislim da je sad već treći. Ali to... moguće? Da, to nisam još. Reci koja je serija. E, meni je bila... Najbolja mi je bila ova... A ona što je bila si idu kao mama, što ih je sve... Ne, ova... Elektra... Ne. Elektra. Ha. Ne, nije. E, ona me posjeća na tebe. Ta hvala. Čekaj, da li je bila Elektra? Da, Elektra. Kako se je zvala? A crk je ona visoka ona. Da, ova trans žena, ova trans žena. Da, ova mi je bila... I kad se operisala, onda je šutno ovaj političar. Da, to, u tome sam pričala. Kad se operisala, šutno je. Ja gledam u Švajcarsku, to ja sam bio oduševljen. Kako, zove serija? Pouzi. Pos, pose, kao, da, pozirne. Poze. Kako je žurke. Onako priča o LGBTQ, mislim da je to bilo u 80. kad je počela SIDA i to, tada nisu imali još takve lekove kad su razboleli se ljudi i umrli od toga, svi, znaš. Ja sam baš gledala, pre nego što sam ušla, seriju o Gianniju Versace, o njegovom životu. Mada to je više, ja bih tu seriju više nazvala život ubice Gianni Versace. Jer se on zarazio SIDA-om, pa je zarazio Gianni-a SIDA-om, pa se Gianni...